Nažalost, 2 godine tražim odgovor od ovog supa ko mi je ubio muža. Na pravdi Boga, nisam dobila još odgovor od njih. Kad sam čekala, nikad nisam bila pozvata gore da me ugoste, da me pitaju, da se sluši, osim par ljudi njih. Ne, oni uopšte neće da radu, samo, brate, otvorno lažu, lažu, lažu nas, brate. I, evo, kao, nažalost, kolegu do mene su ubili, prije 2 dana NSA, na isti način taj. Se otkrije, koji je ubio Rambitli Haruna, mog muža, i kolegu NSA Ajdinovića. Verovatno da oni znaju. Ali ih i ne boli kao što boli nas. Pa i ne interesuje. Ne interesuje. Pare su mi uzeli, uzeli mu život, ostavili me sa 4 siročadi i nikakve pomoći.